Javljamo se iz izbornog štaba Goran Jović uz Pazovački pokret do pobede, SDS, LDP, LSV. Do ponoći nisu obrađeni svi podaci, ali prvi preliminarni rezultati na osnovu obrađenih podataka, kakvi su, saznaćemo od Aleksandra Baka, kandidata za odbornika u Skupštini opštine Stara Pazova. Dobro večer, pozdravljam sve naše sugrađane iz opštine Stara Pazova. Mogu da kažem da mi smo obradili skoro već sve podatke koje smo dobili. Mi ćemo, eto, na sreću imati ponovo naše kandidate u parlamentu, u stvari u Skupštini opštine Stara Pazova, i dalje ćemo se boriti za dobro Stare Pazove i za lokalnu sredinu, da Stara Pazova bude na mestu koje zaslužuje. Zahvaljujem se svim glasačima koji su glasali za našu listu. Ja mislim da se nisu prevarili nikako. Mi ćemo se dalje boriti i iskreno se nadam da će uskoro biti ponovni izbori i da ćemo na tim izborima odneti veliku, veliku pobedu. Prema ovim podacima, imali neki okvirno podatak u procentima, koliko ste to dobili odbornika u Skupštini opštine? U svakom slučaju, jako je teško sada to reći, ali u svakom slučaju imamo podatak da je Srpska napredna stranka dobila i pobedila na ovim izborima, i ja im u ime svih nas i čestitam na tome. Mi se sigurno smo na listi ili drugi ili treći, tako da smo jako zadovoljni sa tim, i kažem, mi ćemo imati odbornike i idemo sa svojom borbom i ono što smo pričali u predizbornoj kampanji i na završnoj konvenciji. Idemo dalje, napredujemo, idemo polako, ipak smo na neki način mala, mlada stranka ili i mladi pokret i udruženje građana. Borit ćemo se da na sledećim izborima već bude mnogo bolji rezultat. Ja se iskreno nadam da će Staropazovčani i sami Staropazovčani iz cele opštine uvideti da jednostavno idemo za boljom Srbijom, za boljom Pazovom, za boljim lokalom, i da će sve više njihovih glasova dolaziti na našu listu.